Bio sam sreća. Nije bio nikad veći protest u zadnjih 10 godina? Najveći protest u zadnjih 10 godina. Pun trg, krcat. Ne treba niko ništa im da govori, ništa, izašao narod. Oni se raduju da su pobedili. Pa koga ste pobedili? Kako ste pobedili? Nikako. Nego narod ćuti, dobro, sad čeka, izlazi narod. Ali mora se napravi neka opozicija od nekih čestitih ljudi, kvalitetnih ljudi, mlađih ljudi, punih znanja i zvanja, od ljudi koji su školovani, pismeni. Ja ne mogu da shvatim da se olako ljudi hvataju u koštac. Pa ja kad slušam Irenu Vujović, kao da slušam dete iz osnovne škole. Ja koji sam inženjer i tolike godine radio, kad slušam nju, ja slušam kao... 8 godina bio gradonačelnik jednog grada. 4 mandata ključni ministar u vladi. Vodio sve to. Ja to kad slušam, ja kao kad slušam jedna kafe kuvarica, jedna devojka koja se javlja na telefon tamo, ovo, naravno, dolazi da priča. Slušam ono zavetnice, jedna ona priča, ona učinja. E, znate da ona slavila ovu diplomu koju nema? Parović je bio na proslavi kad je ona diplomirala. Bože saču, Bože saču. Znači ste osobu koja slavi diplomu, a nije dobro? Ja ne mogu da razumem. Ja znam jedino od ovih. I Vučić se hvali kako on bio uspešan student, a Šešelj bio profesor glavni. Šešelj je najveće zlo Srbije. Sve ovo što ne valja, on je napravio. Što je pobegao kad je pred atentat na Đinđića? Zato što je bio dovde da se skloni. Hag je bio najbezbedniji. Pa kad stelje ga puste, dosta više, on kaže svašta tamo, dobije godinu dana, još godinu dana, još godinu dana, i sedi tamo. Dođe kod onog Marića, žvalavi, da je Marić sedi. On zna mafiju, svi se njemu ispovedali. Ali sedi sa nam ko surinom, onako sedi ko nekija muka jedna, dovedeno Krstića, one jadne. Ljudi se brukaju. Čudilo me da se Kojčić obrukao, da je došao tamo, da i on sedi, da je Dragoslav Bokan dozvolio da i on sedi, da su... Tamo dolaze, aj, profesor Vuletić dolazi svaki čas ovo, ide kod ovih. Da li ste Bokan koji je rekao da se izdajniku Aleksandru Vučiću ne smeju oči videti, da je to sramota iza onoga komu oči vidi? Bio šef moje kampanje za predsjedničke izbore, kad sam dobio 10%. Sami si koliko smo bili bliski. I koliko ga znam. Ja kad ga vidim sada, ja ne mogu to da... Rasterali te firme, rasterali te školovane, pametne ljude. Ljude koji znaju šta hoće. I uništili sve što je moglo se uništi. Zajahali sad i Jašu. Evo ide. Gde idemo? Šapić, on škole završi. Doktorat, što ne pokaže, što krije doktorat, majke? Što ne kaže, gde je doktorio? Ajde, gde je završio pokaže? Kako je završio? Čim se bavio? Šta radi u Hajatu? Svaki dan. Šeko Mitrović postao Nikola Tesla. Neko drvo nosi šeko. Proglasio se za Svetog Žeksa. Ljudi moji, da mi ovo neko pričao, neka buva iz samo Šumadije, porodica buva ima. Jedna buvica iskočila i sad je postala neka zvezda, nešto tamo, Željko Mitrović. Sveti Žeks. To je bilo u nacionalnom dnevniku. Je proglasio sebe za sveca. Ja ne mogu da razumem. Ja ne mogu da razumem stvarno i nije bitno. Što to tako ide? Ali gde ćemo dođe? I to ovi spolja znaju. I mažu nas jadne govnima, ono, da izvinete. Bukvalno, sve.
Ne smatraju da se izašta. Makron dođe na nas zezva. Sva što nam kaže kad dođe tu. Šta je govorio na Kalemegdanu? A Srbi ne razumeju, pa aplaudiraju. Jadni. Oni ne čuju slabo zvučenje. Oni samo vide i aplaudiraju. Na šta liči? Na šta liči danas Srbija? Evo sutra da zatreba mobilizacija. Ko bi stao u stroj? Ko bi uzeo pušku a brani Srbiju? Ko bi bio taj da motiviše, da izvede narod? Niko. Opozicija mora da shvati da mora se napravi opozicijna stranka. Nema para. Ne može napraviti opozicijnu stranku. Ima mnogo ljudi pokušava, mnogo para treba. A ovi su uzeli sve pare. I oni znaju, evo, znaju, kad mene blokiraju, kad mi pokupe sve pare, kad me uvuku u to, onda, znači, ja ne mogu da radim. I vežu mi ruke i noge i samo me gnjave sud, izvršitelj, ovo, ono, nerviraju, žipciraju. Isti problem, savršeno znam. I šta da radite? A ti izvršitelji, to je katastrofa. Katastrofa. Izvršenje, ne znam čega. Nikad nije bilo suđenje. Ja sam nekad imao... Ja imam tri tužbe. Ne za ono što sam ja rekao, nego za ono što je gost u mojoj emisiji izjavio, tuže i mene. I traže 1.300.000 odštetu, osjećaju se ugroženo. I šta radite? Ali to nema... I sud prihvata tužbu, iako se... Iako nema... Je gost, drugo lice je to izjavilo. Ne mogu ja da odgovaram za ono šta će gost da kaže. I sud uzme i prihvata tu tužbu, menjaju se sudije, razvlače to godinama, dođu, vide me jednom, dva put i to vide da ću da se branim, onda taj sudija digne ruke, dođe drugi sudija i tako u krug motaju. Evo ću, ja mislim, ima 3 godine. Jadni mi, jadan ovaj narod, jadan ovaj. Pazi, 1.300.000 za uvredu časti. Pa evo, ja sam tužio onog Gozdena Nikolića, je pričao neistine, to je Vučićevog dupe lisa. I on pravi violine, on ti je sa ovim, kako se zove... Tamo. Da, Čačak poznat po violini. On ti je sa ovim... Kako se... pošto je mnogo poznat, mora da stavi tatino ime, Đ, kako beže. Ovaj bre, televizije, ovaj, se otvorio i novine. A, Dragan Vučićević? Dragan Vučićević, koga sam ja dobio na sudu 10 puta. I sve je to prevedeno. Oni kupe mog advokata koji sam dao ovlašćenje, on ne dođe na zadnje suđenje i ja izgubim. I moram da platim na 500-600 hiljada. Pa, a taj advokat Jajara, on podigne veliku, da prije 3 miliona oštetu. Na to taksa. Koji je bio tvoj advokat? To je advokat jedna Jajara Beogradska, koji me zastupao kao... I on, ja nisam čoveku mogao da otmem ovlašćenje 15 godina. On mi toliko odbitaka, ja pišem da je on, Alon, ne važi, ovlašćenje bilo pre 15 godina, 10 godina. Ali on je stalno bio prisutan. Izvršiteljka kaže, u saradnji sa vašim advokatom. A on napiše da bi on očešao tu što veće izvršenje, njegov deo veći, tako? I samo cepa. Ja tužim Gvozdena. On traži oštetu 3 miliona. Sud odbaci. Tužbeni zahtjev kao velika ošteta neosnovano protiv jednog novinara, to je nemoguće, i tako dalje. I mene osudi odgovor na tužbu njegovog advokata i ostalo ja 600.000 da uplatim. Ja koji sam uvređen. I gde on pisao šta god je hteo, moram da platim njemu 600.000. Pa ne, važno, neki advokat tamo. I to je, vucaralo se, on se povezao s tom advokati, izvršiteljkom nekom tom, o kojoj sam govorio što mi odbijala 100. Pa ne može da stignu, kad dođe 20 izvršenja. Onda mora celu penziju da mi uzima, ja dobijam 0. Idem kod direktora komercijalne banke i kažem,
preko vas primam penziju. Ustav kaže tako. Ali penzioni fond nije rekao tako. Ja pitam njih, izvršitelj odlučuje. Kako možda mi uzmeš 100%? Ja operaciju imam u bolnici. Izašao iz bolnice. Znate šta je operisati pankreas? Treba mi lekova odjednom, pa jedan lek je, na primjer, 10.000 dinara, jedna kutica. Treba mi 20 kutica nekih lekova, specijalno, ovo, ono, nega, pizama, da preživim. Meni svi računi za blokirani svugde nula. Ja treba da prosim, da zovem decu, deca dođu, tata, mi ćemo sve, kažem, nemojte ništa. Nek umrem, neću da mi niko pomaže. Živim u državi koja tera da se umre. Pa meni onaj probio lobanju. Imam operaciju klebovanje vene u mozgu. I šta misliš koliko sam dobio odštetu? 400 evra. 400 evra? Da. A znaš koliko sam ja platio onome Ješiću? 100.000 evra je tražio što sam u šutom fasciklu. 100.000 evra, a izvršenje je jedva svedeno na 11.000 evra. 11.000 evra, majstore, nisam ga pipno šutnom u fasciklu. A ja dobio za probijenu glavu 400 evra. Kad mi je Selaković rekao da je presuđeno da sam ja bio oslobođen, da je nemoguće po drugi put da se sudi po istom predmetu, kao ministar pravde. A onda na Ustavnom sudu, gde sam ja tražio zaštitu Ustavnog suda, bilo je nerešeno, 8-8. Glavni tamo sudija ti je Trivankin brat. Afera Indeks, tatin sin koji je tati pomagao u aferi Indeks, gde je Vulin uspeo da okonča studije prava, jer mu se svideo Kragujevac, pa je iz Novog Sada, koji živi pored fakulteta, zato što mu se mnogo sviđao Kragujevac, dolazio da studira u Kragujevcu i da završi fakultet. I naravno, uđe predsjednica suda i prelomi, pošto je bilo nerešeno, i ja izgubim spor, kao da je ustavno može da tuži dva put po istom predmetu, a Selaković rekao ne. A ja odem kod Selakovića i kažem ovako. Selakoviću, tražim da mi kaznu prevedeš u izdržavanje. Neću da plaćam, hoću da dobijem kaznu zatvora. U, Veljo, pa znaš koliko je 11.000 evra, to imaš godinama da robijaš. Ja kažem, nek robijam je bio, ali neću da platim. Jer je protiv ustava. Nek robijam 20 godina, 10 godina, nemoj, molim te, to ne prihvatam, neće. To će biti poništeno. I kad je poništeno? Nikad. Morao sam platiti. Do zadnjeg dinara. Prema tome, lopovluku nema kraja. Ovo čovjek ne zna samo. Ja sam čovjek koji ima veliku porodicu. I veliki vernik. A inače, ne bi oni meni ostali dužni. Ne bi li meni, to bi ja rešio sve čas posla. A ne mogu kao verni, verujući čovjek, da napravim neko zajebavanje i ne mogu zbog moje dece da to uradim, zbog mojih unučića. Ja imam 17 članova porodice, petoro dece, unuke, zetove, ćerke, sina, snaju. I zato sam ovakav. I to me jelo. Ja sam 3 puta operisao karcinom od nerviranja i sekiracije. I još živim, i još se dobro osjećam. Ne mogu mi ništa. Bog me čuva. Ali kad tad, ma ću i mater. Bar ću ih i šamarati kad ih budu sudili sutra. Upašću i podeliti šamare govnima. Jer ta govna mora da odu u zatvor, da odgovaraju za sve ovo. Ovo ne može da prođe besplatno. Tek tako. Mnogo sam pun naboja i mnogo su mi zla naneli.
Sram ih bilo. Život su mi uništavali. Svaki dan. A jeo sam se zato što nisam mogao. Kad mi deca kažu, nemoj tata, molim te, napraviš neku glupost. Ja kažem, u redu je. Tata će da sedi i da se pojede kao mesec, ali zbog vas neću napraviti nikakvu glupost. A Selakovića kad vidim, ma jebi mu mater, da nemam decu, porodicu, zadavio bi ga. Smrad jedan, sedi sa mnom pet sat, veljo, to sve će bude u redu. Kad vidim jajare te, ma muka mi više. I zato, izvini ovako što sam u tvoje misli, ali emocije su preovladale. Mnogo su mi zla nanele. Šta je bilo na kraju s onim izvršiteljem tamo kad ste ušli u kancelariju? Njega nikada niste mogli da nađete, jurili ste ga onde. Utuži me. Opet. Sam ga napao, nikad ga nisam vidio. Kako ste ga napao? Tu ženu. Da. I oslobođen sam, hvala Bogu. Ženu koju nikad u životu nisam vidio. Utužila me da sam siledžički se ponašao i tako dalje. A više mi dovde došlo. I sad opet nešto obilazi. Imam neko izvršenje za stranku. Pa ja imam, bre, da sam napisao za i provaljene prostorije, da mi je otet prostor, otet. Ali kaže poslovni prostor, znaš, moraš da plaćaš, nisi iselio nameštaj. Pa kako diselim kad ste ubacili ludu ženu, koja kuka na prozoru ako ja dođem i zvonim na vrata. On otvori prozor, aj, pomagajte, narode. Hoće da me ubiju. I normalan čovek ode. I dalje morate to plaćati. I dalje ona sedi tamo, a meni stižu računi. Meni stižu računi. Ja te idiote iz poslovnog prostora mogu da svarim. Ja plaćam grejanje nekoj idiotkinji koja tamo sedi. Plaćam joj struju, bre. Plaćam joj što mi iskabala tamo toliki nameštaj. Uništila sve. Uništila mi stranku, uništila mi dokumentaciju, uništila sve. Nosila u kontejner članske karte, podatke, sve bacali danima tamo, nosili da unište. Pa evo uništili se, a evo vam Nova Srbija, radite što hoćete, baš me briga. Baš me briga. Ali pričate o višestranačju, o poštovanju, o čemu pričate? Nemoj da pričate. Vi ste idioti. Idioti, ne može dugo da traju. Bog će sam to kazniti i dovesti.